šta očekujete od današnjeg protesta i da li mislite da današnji protest možda bude okidar za neke nove promjene koje očekujemo u narednih dana? Eto, najavljuje se veliki ekološki ustanak za 10. april, da li je ovo jedan početak ili mislite samo danas i to je to? Odbranimo neke stare planine, javno je podržalo freelancere, zato što ne može neko da se probudi ujutru i da kaže sad mi dođete unazad 5 godina, ne znam, 15.000 evra svako, makar on bio i predsjednik države. Dakle, svako ko se bori za svoj status, za pravdu, za život u ovoj zemlji, mi ćemo ga podržati, tako da smo zato ovde danas. A šta očekujete od današnjeg protesta generalno? Dakle, da li očekujete da će zahtjevi freelancera biti usvojeni? Da, očekujem da, znači siguran sam da će freelanceri istirati svoje, kao što ćemo mi zaštititi i naše reke i našu prirodu, naše obaveze da se okupljamo i da to svi zajedno teramo dalje. Da li ste zadovoljni brojem ljudi koji danas ovde se platovao u Narodnoj skupštini? Apsolutno, ovde će biti mnogo ljudi i danas, bit će nas mnogo više i 10. aprila za kad je zakazan ekološki ustanak. Pre svega, kako je posle prespavane noći ispred Narodne skupštine? Dobro, odlično. Mada, s obzirom gde se nalazimo, nije baš najprijatnije mesto i ko se nalazi u ovoj skupštini, ali dobro, takva je stvar kakva je. Bili smo ovde sinoć, bilo je poprilično hladno. Ja mislim da ljudi, da je to nikakav naročit, kako kažem, događaj i da su ljudi spremni na mnogo veće stvari nego samo da prespavaju jednu noć po izuzetno hladnom vremenu. Znači, bio je minus u pitanju u aprilu. Neočekivano, evo ga danas, sreće me, topao i sunčan dan, tako da neće biti problema da se ostane ovde do 10. kako smo i planirali. Šta očekujete od današnjeg skupa? Od današnjeg skupa već je donekle nešto i postignuto. Znači, imali smo Anu Brnabić koja je prošla ovde i izjavila je pritom da je spremna da razgovara. Znači, očigledno je da pritiski ovako okupljanja zaista imaju efekta i da vlada očigledno smatra i zna da predlog koji su dali da zaista ne da nije konačan, nego da je poprilično upitan i da ne može da se usvoji u skupštini. Tako da očekujemo veliki broj ljudi, to je pre svega, ogromnu podršku i građana i prosto ljudi koji su u problemu, da dođu danas, da se okupimo, znači bit će šetnja, bit će obraćanja različitih ljudi koji izražavaju podršku, koji nisu freelanceri, čiji su, na primjer, deca freelanceri, koji su u ekološkoj borbi, koji su lekari, dakle to je ono što mi ukazujemo, da smo svi zaista u jednom kolektivnom problemu, da je potrebna solidarnost, da ne trebamo da zatvaramo oči pred drugim stvarima, da ne trebamo za uske interese da se borimo, nego o potpunosti da se solidarišemo i da pokušamo da borbu omasujemo i u nekom pravcu zajedničkom i da ih guramo. Da li očekujete nastavak pregovora u narednih nekoliko dana ili je to... To ćemo vidjeti, to je bila izjava, prosto sad ne bi da licitiram da li će biti pregovora, neće biti pregovora, ako bude, bit će, ako ne, mi nastavljamo dalje sa akcijama, svaki naredni korak, da li vlade, da li skupštine, pomno pratimo, reagovat ćemo, dakle nećemo da stojimo mesto i da čekamo kao i do sada, tu smo da se borimo, istrajni smo u tome, ovo već traje 6 meseci, ovo je drugi veliki protest koji smo organizovali, ako bude trebalo, bit će ih još, tako da tu smo, borimo se. Za kraj, šta možemo da očekujemo danas, blokadu ulice, šetnju? Pola 12 počinje skup, do 12 se održava, obraćanje ovde, ispred vlade, zatim će biti šetnja ispred skupštine, onda ide šetnja do vlade, tu će biti jedno obraćanje i završit ćemo na slavi gde ćemo se još jednom obratiti za kraj.